sve prisutne svugde, važno je da čitate, da budete obrazovani, da slušate inspirativne priče, da iz toga vi dođete sami do svog mišljenja. Ono što je važno u životu, ako želite da nekoga zaista razumete, da vas neko čuje, da se borite za svoje mišljenje, jedna stvar je da imate argumente, druga stvar nikada ne zaboravite. Razumeti nekog ne možete nikako bolje, osim ako se ne stavite, uhvatite onog koji je poput vas i koji je vaš savjet. Zahvaljujem se državi Americi, naravno Američkoj ambasadi u Beogradu, zato što je podržalo ovako jedan važan projekat. Devojke iz Srbije treba da budu dovoljno hrabre jer imaju dovoljno talenta da mogu u životu da rade što god žele. Share in our love.
delve into human rights and Kutsukhara through the lens of Izmirnitsa. The themes of human rights in Zhenzhou Uprava were so strong in the Rio from Sombor and also highlighted by Veche through her discussion of the Koje sve škole i koliko đaka je učestvovalo u ovom projektu? U ovom projektu je učestvovalo preko 100 đaka. Na završen događaj je došlo 60 učenika iz Bujanovca, Bečeja, Bajine Bašte, Sombora, Novog Sada, dve škole iz Beograda, njih je jedna naša, Matematička gimnazija, škola iz Niša i Kragujevca. Kako ste vi, profesorka Ivana, došli na ideju da pokrenete ovaj projekat? Ideja se nametnula skoro sama, imajući u vidu da mi radimo u školi u kojoj su dominantni, govorim iz aspekta brojeva, dominantni dečaci i da je to škola koja obrazuje đake za prirodne nauke, a da to nije polje na kome još uvek žene vladaju, premda ih naravno ima. I prosto smo želele da ojačamo devojčice u onom segmentu koji je nama bitan, a to je domen prirodnih nauka. Da li ste imali podršku u toku realizacije projekta?
Da, program je realizovan uz pomoć ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Beogradu. Naša škola je konkurisala za grant tokom prethodne godine i iz tog razloga je projekat realizovan 10 meseci, znači tokom cijele ove školske godine. Kako se zoveš? Sara Vojnović. A kako se Kajsija zove? Vegas. Sara, vi ste dobili zadatak da napišete zašto ste za i zašto ste protiv da Kajsija uđe u carstvo Limunova. Da. Šta su vam razlozi za, a šta su razlozi protiv? Neki razlozi za jesu da svakome treba nešto slatko u kiselom svetu, a pošto je svet limona kiseo, treba im nešto slatko. Zatim da svako zaslužuje šansu i da Kajsija pravi najbolju rakiju. A neki razlozi protiv jesu da Kajsija ima crve i može da zarazi limonove i da limonove imaju više vitamina nego Kajsije, samim tim su oni potrebniji. I da nisu sigurni da li treba da prihvati Kajsiju. Kako se zoveš? Iva. A kako se vaš luk zove? Zorica. Zašto primate Zoricu u kraljevstvo, a zašto je ne primate? Pred vama, limunske skripte. Limunske skripte su potpisane od strane 4 člana. Ostala 2 člana, AA i VD, su opozicija. Protiv. Građanski rat između voća i povrća. Izbio 2020. godine kada smo prvi put pokušali da napravimo mir. Pod dva, luk ima više slojeva, a limun samo jedan, dakle karakter se ne poklapa jer se limun otvara pri prvom razgovoru, dok luk ne želi da se otvori do petog. Luk uporno bije Miroljuba. Videla sam ga nekoliko puta, uglavnom ga kontroliše on, ali svakako, mi ne podržavamo nasilje. Mir, o ljub. Većina saveta ne voli luk i luk papriču smrdi, pomiriši. Što se tiče za... I luk i limun mogu da izazovu suze, pa će verovatno da se slažu zbog toga što vole da teraju ljude da plaču. Pod dva, limun raste na grani, a luk raste pod zemljom, što znači da će da bude manje komplikata. A što se tiče puno vitamina, imaćemo duplo vitamina. Jedite voće i povrće. I Uglješa baš voli da se igra s ovim lukom, tako da ne bi baš da ga izbacamo iz kraljevstva odmah. Zdravo, kako se zoveš? Dobar dan, moje ime je Tomislav Jovanović. Kako se zove tvoj limun? Naš limun, kao što vidite, ovde zove se Gojko jer je jedinstven. Može se primetiti. A kako se zove vaša nektarina? Naša nektarina zapravo je breskva, ali zove se gvozden. Gvozden. Tako je. Koji su razlozi zašto puštate gvozdena u kraljevstvo, a koji su razlozi zašto ga ne puštate? Pa, prije svega želimo da budemo politički korektni, jel te ne bi imalo smisla da ne puštamo sva ostala voća koja isto tako lepo mirišu. A zašto ga ne bi pustili? Pa, ne uklapa se zato što je crn. U redu, hvala. Da li imate planove za slične projekte u budućnosti? Profesorka Ivana i ja smo već osmislile naredni projekat, vrlo sličan ovom, samo sa akcenat stavlja na drugi vid ljudskih prava. Za sad samo tražimo ko bi nas podržao u sprovođenju tog projekta, naravno Matematička gimnazija će nas uvek podržati, ali nam treba i partner koji ima puno razumevanja za ono što mi radimo, kao što to ima ambasada Sjedinjenih Država u Beogradu. Hvala.